Lepo, pre svega, drago da sam danas u Pirotu sa ministrom Glišićem. Uskoro će nam se pridružiti ministar Selaković na novim zadacima koje danas imamo. Naravno, hvala gradonačelniku Vasiću na dobrodošlici. Iskoristio sam sa Darkom dolazak u Pirot da pokažemo da se ona akcija koju smo najavili kao najbolja cena sprovodi svuda, ili očekujemo i proveravamo da se sprovodi svuda. Da ne bude samo da obilazimo prodavnicu u Beogradu, Novom Sadu ili Nišu, nego da se pitamo i pogledamo kako je stanje i u drugim delovima Srbije, jer tu isto živi naš narod i naši građani. I hvala i kompaniji Marmili što nam je omogućila da zajedno se uverimo, što nisu ništa skrivali, niti ulepšavali. Pokazali su zaista kako stvari stoje. Ja ću vam reći šta je dobro i šta bi želeo da bude bolje, mora bude bolje. Ovo što smo Darko i ja tako birali, verovatno u nekoj dečačkoj želji da kupimo sve što nam se sviđa, je koštalo, a nije malo proizvode, jer ovaj račun pokazuje, je koštalo 2516 dinara. Ne kažem ni da je malo, a ne bih rekao da je mnogo. I značajno je pojeftinjenje. Ovo bi bilo najmanje 30% skuplje da smo kupovali, od 20 do 30% da smo kupovali po redovnim cenama. I ono što jeste moja ključna poruka, ljudi mogu da se uvere da bukvalno u svim kategorijama proizvoda mi imamo bar jedan segment koji je na najbolje cene. Znači, ako govorimo o mlečnim proizvodima, imate bar jedno mleko koje je najbolje cene. Ako govorimo o brašnu ili, ne znam, šećeru, imate bar jedan proizvod koji je pod najboljom cenom. Isto govorimo o suhomesnatim proizvodima i više. Ribe su i brojnije, govorim pre svega konzervirane ribe. Povrće, voće, znači hemija. Sve ono što čini potrošačku korpu možete naći pod ovom, da kažem, promocijom ili ovom akcijom, pa rekao bi idejom, najbolja cena. I ono što sam rekao i na promociji, na početku najave ove akcije, jedna porodica može da uštedi od 8 do 22 hiljade dinara mesečno. Zavisnosti koliko kupuje, zavisnosti naravno i od vrste proizvoda. Naravno, zavisi od vrste prodavnice. Nemaju svi isto nivo pojeftinjenja, odnosno nemaju svi isto kategorizaciju najbolje cene, jer nisu svi imali ni istu cenu pre toga. Nisu imali svi istu cenu svakog proizvoda, nije moguće da svi dođu do iste cene, jer nisu im iste marže. Ono s čim sam nezadovoljan, da ne bude samo da pričam ove lepe stvari, s čim sam nezadovoljan, video sam da postoje par opština koje nemaju ni jednu prodavnicu u sistemu akcije najbolja cena. Darko i ja smo hteli da je odemo u Belu Palanku. Nijedna prodavnica ne učestvuje, zato što nema nijedan veliki lanac koji je s nama potpisao i napravio nesporazum. Imaju male baš prodavnice i ti ljudi verovatno nemaju prostora zbog nekih svojih marži, zbog svojih troškova da učestvuju u akciji. Rekao sam Momiroviću, mora time se pozabavi. On mi javio, mislim da još dve ili tri opštine nisu male, manje opštine u Srbiji, nisu uključene, a ne želimo ni to preskočiti. Najlakše je to da nađemo, naravno, u Beogradu i Novom Sadu i Nišu, ali ima veliki broj velikih prodavnica koje učestvuju u akciji. Kao što je lakše u Nišu, u Pirotu, jer ima ovakav marmil objekat, odnosno na desetine objekata koji imaju kapacitet od učestva, ali moramo da se pozabavimo i onim opštinama koje u ovom trenutku nisu dobili to, jer treba i moraju da dobiju. I ono što bi moralo i može da bude bolje, to je da obuhvatimo i veći broj proizvoda pod kategorizacijom najbolja cena. Ima prostora, siguran sam. Ima prostora i svi mogu za nijansu da se koriguju i da ljudi osete se i zadovoljnije da vidimo pravičnije cene. I ova akcija, a i generalno ova priča će se nastaviti. Ovo ne traje do 31. oktobra, pa je kraj, nego idemo dalje i bavit ćemo se uopšte pitanjem cena i svega. Ja sam pričao i sa gazdom kako on možda mi objasni neke razlike u odnosu na neku cenu proizvoda u inostranstvu i u Srbiji, zašto imamo te razlike. Prosto ja pokušavam da shvatim ko sve učestvuje u lancu formiranja cene jednog proizvoda. A ljudi obično misle da je to pitanje države ili carinske ili poreske politike. Nije. I ponavljam, niko neće da ukine tržište, niko neće da zabrani da ljudi imaju zaradu, niko neće da nekom zabranimo i ukinemo poslove, ovo ljudi isto zapošljavaju ljudi, prodavci, samo hoćemo da te stvari napravimo na boljem nivou. Evo, vlasnik kompanije, vlasnik prodavnice mi je rekao da ima problem u kontaktu sa uljarima, pokušat ćemo, pomognemo, posredujemo da bi dobio bolju cenu, da bi mogo da izađe
za građane Pirota, za Piroćanca sa boljom cenom i ulja, treba mu bolja komunikacija sa proizvođačima ulja. I to je posao isto vlade, nije vlada sa neki, da kažem, tu skretničar, ali jeste posao da sa svojim autoritetom i svojim instrumentima posreduje i pomaže prosto u toj komunikaciji. Sve zbog toga da bi građani mogli dobiti cenu. Tako da nastavljamo dalje akciju, obilazit ćemo ostale delove Srbije. Ponavljam, Darko, ja smo se napravili opredelili da odemo u manju opštinu, uslovno rečeno, Pirot je grad, nije mala opština, ima status grada, ali da ne bude se uvek sve organizuje u dva, tri velika grada i da zaboravimo ostale delove Srbije. Pratit ćemo, a da vam kažem, pojavljivaćemo se, mi nismo inspekcija, svakako. Inspekcija tržišna radi ono što ona treba da radi. A ćemo se pojavljivati tamo da ne budu ni znali, a ćemo da dođemo, da ne bude da su neku napred pripremi pa da sve uradi kako mi voleli da bude urađeno, nego da zaista provimo. Ne kažem da je ovdje to slučaj, naprotiv. I ja bih ovo da vidim pre svega u onom segmentu mlečnih proizvoda, pošto je Pirot čuven po sirevima, odnosno mlečnim proizvodima, da u kategorizaciji najbolje cene baš budu i ovde lokalni proizvodi, nama bi to bila posebna snažna poruka. Nimačka valja na programu najbolja cena, ali volio bi da je tu i baš pirotski i ovaj škole koje rade, ne znam da postoji to sad, postoji dalje. Čuo, to smo svi znali još kao mali, da čuvena poljoprivredna, srednja poljoprivredna škola u Pirotu sa tim svojim programom. Mlekarska, izvinjavam se. Tako da, zadovoljan sam, možda to i mora bolje.